Naposletku umreti da biste mi poverovali da sam nekad živeo. Kako to obično biva, literarne opsesije Vladimira Tabaševića, rat, jezik, identitet i smrt, u mnogome su određene njegovim životom. Samom svojom pojavom temeljno je prodrmao ovdašnju književnu scenu, a dela koja tretiraju i višak istorije preostao od prethodnih generacija govore podjednako glasno kao on. Dobroveče, gledate specijalno izdanje Kulturnog dnevnika. Naš večerašnji gost je pisac Vladimir Tabašević. Dobrodošli u Kulturni dnevnik. Citirala sam rečenicu iz romana Pakao, koji je podnaslovljen kao roman o ljubavi i zapravo o istoriji i drugim nesporazumima. On je posvećen generaciji koja je stasavala u doba tranzicije. Gde vidite promašenosti naše generacije? Da, pa čak i jedan od tih nesporazuma upravo to što ne možemo nikako da se dogovorimo koji su zapravo razlozi te promašenosti. Uopšte postoji li ta generacija posttranzicijona? I to je jedna od tema kojim se u tom romanu bavim, a koja mi deluje i da se nekako tiče, dakle, i šire nekako konteksta političkog uopšte uzev pre nego li samo uđe specifično književnosti. Dakle, nesporazum između ostalog i oko toga što ne možemo nikako da se usaglasimo šta su te famozne vrednosti na kojima se insistira. I šta je na posledku ono, pošto je književnost, jel tako, za mene bitan i važan segment kulture, šta je ono što bi bila kultura danas? Deluje mi da su to negde, za mene su, mislim, to su intimno moje preokupacije, ali mi ta pitanja se čini kao opšte važna. 2019. godine ste dobili Ninovu nagradu za roman Zablude Svetog Sebastijana. I tada ste se odrekli te nagrade. Zapravo ste je prosledili dalje Drašku Sikimiću za roman za koji ste vi smatrali da je bio najbolji te godine uz deo honorara. I pre šest meseci, nešto više od šest meseci, vi ste potpisali bojkot Ninove nagrade. Kako je došlo do situacije u kojoj i danas opravdavate svoje postupke i stavove? Pa da, jedan od problema jeste stvarno i to što je neophodno da se opravdavaju, da se sve vreme iznalaze nova opravdanja i odgovor, izgovori zapravo na to zašto se neko buni na način na koji sam se ja pobunio. I to je jedan od problema, ali došlo iz prostog razloga što smo bivajući, prosto ja sam sa svojim prethodnim romanima bio u užem i najužem izboru za Ninu nagradu i negdje sam otprilike imao dostupnom tu logiku žiriranja, određivanja šta su ono što su književno vredni, poduhvati u tom trenutku, u toj godini i onda sam nekako neposredno izbliza saznao u principu kakvi su tu kriterijumi u igri i to je ono protiv čega sam zapravo ustao. A onda mi se s jedne strane istovremeno zamera to što ja tu nagradu, svako ima svoju pretpostavku o tome šta ja trebalo da radim s tom nagradom, da li da je odbijem, da li da je prihvatim ili ovo neko treće rešenje što sam ja uradio na neki način sam i prihvatio, ali i odbio i istovremeno prosledio je nekome za koga ja smatram da je te godine zavređuje, želeći da se suprotstavim prosto uvreženoj logici, dakle, jednoj vrsti koruptibilne svesti koja kod nas postoji i koja podrazumeva ovo, banalno govoreći, prosto narodno ruka ruku mi, ako si već nagrađen, dakle, nemaš pravo više da se buniš. I tu se krije zapravo jedna vrsta spontane sklonosti ka korupciji u stvari, jer to podrazumeva da, dakle, tog trenutka ti prestaneš da smatraš bilo šta nekako nezavisno i autonomno, nego počinješ da rezonuješ onako kako nekakva hegemona dominantna matrica nalaže da se misli. Ako te se priznalo i prepoznalo u sistemu nagrađivanja, ti već, dakle, zatim treba da na neki način reprodukuješ, misliš onako kako misli ta famozna većina, ono što se u nekakvoj kulturi samo razumeva kao hegemona većina, nekakva ljudi, nekakvo prosto dominantno mišljenje u vezi sa vrednostima. Ja sam se prosto želeo da se tome suprotstavim i odbio sam, odnosno ustao sam protiv toga zajedno sa nekolicinom svojih kolega pisaca koji smo ustali i potpisali jednu vrstu proglasa protiv Ninove nagrade, specifično protiv nekakvog terora političke korektnosti koji mi danas živimo, a koji na neki način se tiče, evo sada vidimo u poslednjih dana da se to tiče zapravo i filma i kinematografije uopšte i deluje mi da živimo jednu neku vrstu totalitarnog iskustva sveta bez svesti o tome da mi smo zapravo prinuđeni da mislimo tim jasno, striktno, politički korektnim uzusima i tako dalje. Mi sve vreme mislimo da je to prosto i neka vrsta prinude da se misli na podoban način. I mi smo protiv toga ustali
ustali zapravo i ja kao jedan od potpisnika te deklaracije protiv tog zapravo terora političke korektnosti i protiv tog jednoumlja koje se sve vreme plasira kao vrhunac nekakve političke idejne slobode i misaone slobode uopšte. Reagovali ste nedavno na izjavu Vladimira Arsenijevića da ste se baš trudili da dobijete tu nagradu i da to nimalo nije simpatično. Pa evo, 6 meseci kasnije, kako vama deluje ova polemika? Nekako se ti polemički tonovi ne stišavaju, bar ne u potpunosti. Da, pa ne stišavaju se, možda je to i dobro. Možda je to i dobro u smislu da, kako se zove, da se nekakva važna pitanja napokon otvaraju, da dolazimo u situaciju da imamo neku vrstu polemičke kulture, što je zapravo važno. I pomenuti organizator raznih kulturnih zbivanja kod nas i pisac kolega Vladimir Arsenijević je dakle neko ko je jako duboko umrežen u čitavoj toj priči koja danas postoji, dakle povodom toga šta je dakle ono što se preporučuje smatra za književnost, a to podrazumeva neku vrstu kulturnog menadžmenta, neku vrstu asocijacije sa određenim fondovima, odakle se dakle uzima neka, ono prosto je logično svima nama jasno i nazvučno, uzimaju se određena sredstva koja onda čija je svrha zapravo promocije jedne književne vrednosti, odnosno promocije jedne vrednosti uopšte kroz određenu kulturu, odnosno kroz određene načine pisanja, određenu književnost koja se promoviše, favorizuje. I u tom, po meni, prilično spornoj objavi, gdje sam ja bez razloga eto usput bio prozvan kao neko ko se trudio da dobije, što bi podrazumevalo da sam se, ne znam ja na koji način, lakto ili gurao, pre nego li da sam svojim književnim radom možda zavredio to, on je insinuirao da sam ja neko ko, dakle, koja je tu možda nagradu osvaja na neki sporan način, a s druge strane, meni nasuprot je pretpostavio onu logiku koju kao on prepoznaje kod nekih ženskih autorki danas, kod nekih spisateljica, što je zapravo deo te njegove uopšte uvrežene potrebe, dakle da se promoviše jednu vrednost koja po sebi nije vrednost, a iza toga se naravno krije i on je prosto projektujući se u mene video prepoznao svoje nastojanja, tako da to je jedan od razloga naših nesporazuma. A šta je suštinski problem? Mislim, pre svega, evo, najviše se pominjala ta kompetentnost žirija. Pa da, između oslog jeste upravo to. Dakle, prosto boraveći dugi niz godina unazad na toj književnoj sceni, ja sam imao privilegiju, priliku, mogućnost, okolnosti, dakle, da upoznam neposredno ljude koji se književnošću bave i koji na neki način organizuju svoj svakodnevni život, žive od toga, ajde prosto govoreći, žive od toga što se književnošću bave. Ispostavilo se da oni zapravo nemaju preterano veliko interesovanje za književnost, koliko neki možda književni interes, odnosno nekakvu potrebu da se oni, da se tu, eto, prosto na neki način žive od toga što se izdaju kao da se bave književnošću. A nikad ta fundamentalna pitanja koja sve vreme zapravo izgleda kao da oni se nama sve vreme nude kao da je znaju odgovore nekakve velike tajne i kako neki tamo neprosvećeni ljudi koji su, eto, samo žive u nekoj samoskrivljenoj malodobnosti i nezrelosti, nisu u stanju da doznaju šta je to ono što oni kao nosioci tog viška znanja nude i zbog čega su oni zapravo zbog čega zavređuju taj status u društvu da budu, jel tako, ono, predsjednici tako žirija tako ugledne nagrade, i onda se prosto stvari ispostavljaju ono drugačije. Ispostavljaju da ti ljudi nemaju tu vrstu niti suvereniteta u znanju, niti suvereniteta u pogledu toga. Ne govorim naravno za sve, ali ono što je zaista tipično je nekako da se manje više po nekakvom šablonu organizuje to ko će da žirira i ko će šta da misli o književnosti, a onda to dakle ima posljedicu u tome da gomila ljudi na neki način ima servirano jednu književnu vrednost, tako reći, koja možda nije, koja je baš u nekom smislu upitno koliko je ona vrednost, a koliko je zapravo podrazumevana i ide zapravo niz lako aktualnom mnjenju u vezi sa ideologijom, u vezi sa aktualnim nekakvim političkim trenutkom i tako. Ali jedno vreme ste bili doživljavani kao favorit svojih sadašnjih oponenata. Da, pa mislim, to je zapravo isto deo tog problema u našoj kulturi, da se svrstavamo na mi i oni i da, kako se zove, rezonujemo tako u tim taborima, pribegavajući toj logici. Ja ne smatram da sam bilo u kom smislu prestao da budem onaj što sam bio do tada. Ja sam samo ono što je moj interes bio zapravo jeste da obelodanim da je situacija u književnosti takva kakva jeste. I ono što se popularno kaže, da kaže možda da je taj neki car go. I da zapravo otvorim, zapravo je to pre svega interes za književnost u nekom zdravom smislu, u istinskom smislu značajne reči interes. Dakle, interes za književnost da se iznova prevrednuje šta bi to bilo književna vrednost danas, da pokušamo zajedno da je mislimo i u nekoj kulturi da zapravo zajedničkim snagama, makar i kroz tu vrstu polemike, iznova otvorimo to pitanje čemu za nas književnost služi, zašto ljudi čitaju ili ne čitaju, pošto je najlakše uvek reći da ljudi ne čitaju i šta da radimo. Imamo mi neki koji smo, eto, kao
nadareni s potrebom da čitamo i završimo priču, a zapravo stvar je delikatnija, kompleksnija i ne tiče se naprosto toga da kao postoje nekakve, kako ih je taj kolega oslovio, ja bih rekao i uvredio, nekakve spisateljice koje imaju želudačnu potrebu, stomačnu potrebu za književnošću, što je nekakva svojevrsna banalizacija uopšte i svođenje, dakle, na ženu kao na nekog lirskog, kao na nekog književnog subjekta koji, eto, ima interes za književnošću, jer je to pitanje na intuicije, dok je muškarac kalkulant i tako dalje. Banalizacija kroz određenu vrstu reprodukcije stereotipa o muškom i ženskom uopšte. Nedavno ste napisali predgovor za novo izdanje Handkeovog romana Nesreća bez želja. Yes. Naslovili ste ga Danke Handke. Zbog čega? Pre svega zbog te zvučnosti. Danke Handke mi je bilo zanimljivo, a zbog jedne intimne zapravo zahvalnosti koju imam prema tom književnom tekstu koji sam imao priliku u prevodu, dakle, Žarka Radakovića da pročitam. I sama prosto tema kojom se Handke u toj knjizi bavio, meni ispostavilo se da je ona meni intimno važna i dragocena i da nešto korelira sa znatnim mojim nekakvim životnim iskustvom. I taj predgovor koji sam napisao je nešto na što sam ja u nekom smislu ponosan, nešto što smatram da je zapravo pokazivanje onoga šta bi književnost danas trebalo da jeste, kada se sve te predrasude o književnosti i o ljudima koji se književnošću bave skinu ili ostave po strani, bilo da su oni ova ili ona rodna uloga muškarac ili žena i tako dalje, da se vidi šta je ona književnost koja je zapravo na neki način, koliko god da je, mi živimo u trenutku gdje je zapravo sramotno reći iskreno. To je jedan od problema, ali i jedna neka vrsta iskrene književnosti koju sam ja iskrenost u ovom tekstu pokušao da pokažem na koji način ona rezonovala sa mojim iskustvom. Opet pominjete političku korektnost. Jeste li pročitali pismo o pravdi i otvorenoj debati? Jesam, da. I to je delo mi jedan od tih, dakle, na globalnom nivou se javlja potreba da se toj vrsti terora stane na rep, što se kaže, i da ta vrsta terora političke korektnosti je neki način i tog razlučivanja ko su podobni i ko su nepodobni subjekti jednog društva na osnovu prosto ono što se popularno kaže labelovanja. Dakle, vi danas imate situaciju gdje na društvenim mrežama i sam sam, nažalost, bio žrtva te vrste terora i te vrste etiketiranja. Dakle, nekog se potpuno proizvoljno na društvenim mrežama optuži da je, ne znam, na primjer, fašista, da je nacista, da je mizogin i onda ga se dalje, dakle, izopštava iz kulturnog života uopšte, iz društva, iz života jedne zajednice, jedne društvene zajednice, ga se, dakle, izopštava na neki jako diskretan, suptilan, ja bih rekao perfidan način, tako što ga se prethodno etiketiralo, a zatim mu se onda uskratila mogućnost da negde govori u vezi sa svojim radom, da svoju književnost objavljuje tamo gde bi možda eventualno trebalo ili želeo da je objavi. Tako da je ta vrsta isključivanja, dakle, duboko isprezi sa onim što danas društvene mreže uopšte imaju, dakle, jednu od svojih prikrivenih, rekao bih, funkcija, a to je da se upravo ono što je u antičkoj Grčkoj bio, dakle, ona kazna, ostrakizam, izopštavanje iz zajednice kao jedna vrsta zapravo užasno radikalne, kardinalne sankcije. Mi danas, ni ne znajući, živimo u tom trenutku. Slično iskustvo sveta imamo, zapravo ni ne znajući, živimo slično iskustvo sveta gde se pojedinca može izopštiti iz zajednice, iz kulturnog života prostim etiketiranjem preko društvenih mreža gde će mu se staviti na čelo određene etikete i onda će ga se u buduće smatrati nepodobnim za bilo koju participaciju. A osjećate li to opterećenje tog odjeka vaše javne reči? Evo, vama se, pa kao jako mladom piscu, dogodilo mnogo toga i velike nagrade i najznačajnija Ninova. Da. Pa sve zavisi prosto od okolnosti, od trenutka, šta se radi sa toj takozvani simbolički kapital, šta sa tim sticanim kroz književnost i u kulturi sticanim simboličkim kapitalom radi, u što se on ulaži. Jedna od mojih ideja jeste bilo upravo to, dakle, problematizacija, iznova dovođenje u pitanje onoga šta književnost danas jeste, koji su, dakle, danas koja je danas funkcija književnosti, jer nekako nam deluje svima da tu prosto, da tu književnost uopšte ne postoji interesovanja, a deluje mi kao da s druge strane od nas koji se književnošću bavimo, to zavisi na koji način će književnost danas svima nama biti važna, meni pre svega kao piscu, nekome kao čitaocu, gde ne pravim bilo kakvu kvalitativnu razliku, ali smatram da je zapravo to, ta odgovornost upravo tome da se otvore neka pitanja koja mi deluje da su sa nekakvim razlogom sve vreme prećutkivana. Posle ratova, posle kopanja po sebi i svome detinjstvu, inklinirate nežnosti u literaturi. Da. Šta očekujete od te potrage? Pa zapravo to da nekako se svih, da pod jedan upravo kroz tu vrstu nekakvog
nerva, da kažem, kroz neku vrstu senzibiliteta koji je određen iskustvom čitanja književnosti uopšte, da se na neki način ratosiljam lažnih tema, da nekako uspem i pred sam sa sobom da bude načisto oko toga šta je ono što me zapravo interesuje, o čemu zapravo istinski i iskonski želim da pišem i koje svoje iskustvo sveta želim kroz književnost da iskomuniciram i učinim drugim dostupnim. I to je zapravo nežnost bi u tom smislu trebalo da odnosno da interes za nežnošću bi trebalo da rezultuje u tome da se dakle lažne teme ostave po strani, da ih osvestimo kao lažne i da prosto, ja mislim da se on uvijek prepozna, to je sad ono famozno kao, ali uvijek vidiš kad je neko iskren, da, zaista vidiš, ti možeš sad da izmaš, ne znam, nejak kakav filozofski aparat da pokušaš da objasniš kako se vidi ili prepoznaje, da li je neko iskren, ali mi nedvosmisleno uvijek znamo i to je jedno možda od estetskih kategorija zapravo, iskrenost, odnosno nežnost, odnosno neka vrsta osjećaja za pravo, za istinu. Najlepša vam hvala na gostovanju. Hvala. Gledali ste specijalno izdanje Kulturnog dnevnika. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz RTS.